dobrodošli u ovo nedeljnu emisiju Nauka. Ono o čemu ćemo večeras pričati jeste tema koja je svakako poslednjih meseci, mada i poslednjih godina aktuelna u našoj zemlji. Naime, predlog zakona o dualnom obrazovanju našao se prošle nedelje pred poslanicima Skupštine Srbije i upravo o tome ćemo mi večeras pričati u Nauci, dakle o dualnom obrazovanju, ali i o još nekim temama. Za početak gledamo prilog kao uvod u današnji razgovor. Cilj zakona o dualnom obrazovanju je da uredi sistem među zainteresovanim stranama kako bi se mladim ljudima omogućio kvalitet znanja koji se stiče na dva mesta. Teorijska znanja u školama i praktična u kompanijama, poručuju iz nadležnog ministarstva. Ovim dokumentom bi se omogućilo efikasnije obrazovanje, a mladima bi se obezbedilo i zapošljavanje odmah posle srednje škole, rekao je gostujući na NTV-u ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević. Dualno obrazovanje nije ono što građani obično poistovećuju sa onim starim školom, učenje kao privredi i nekom praksom. Ima sličnosti kada govorimo o praksi, ali je tu učenik ide određene dane u školu, određene dane ide na proizvodni proces. On ima mentore tamo. Ti mentori dobijaju licence i oni su neko ko daju ocenu za taj stručni deo. Obrazovna ustanova daje drugu ocenu za opšte obrazovni deo. Dok traje taj proces, učenik dobija platu. Znači, sada i kompanije ulaze u rad ustanova, pomažu budžetu i to je sad razvojna para. S druge strane, neko od tih učenika i porodice zna da mu dete odmah ima posao u toj kompaniji. I to nije usko profilisano. Postoji i dalje trogodišnje, četvorogodišnje zanimanje. Obrazovanje je osnov za sve. Obrazovanje je osnov za razvoj privrede. Praktično, mogu da kažem da ekonomsko-socijalna politika predstavlja 80% od onog što država treba da radi, a 20% je te neke politike tržišta rada. I praktično obrazovanje bismo pre mogli svrstati u ove ekonomsko-socijalne politike, nego kad nemamo kvalitetno obrazovanje, praktično onda smo prinuđeni da sprovodimo aktivne mere zapošljavanja, za koje je pomoćnica ministra rekla zaista da su izdvojena velika sredstva, a pritom ni smo pomenuli da su izdvojena velika sredstva i za prethodno formalno obrazovanje i to je veliki trošak budžeta i države. Zakonom se učenicima omogućava da biraju između obrazovnih profila koji u sebi sadrže više veština, kažu iz ministarstva. Dodaju i da je prisustvo učenika u kompanijama određeno nastavnim planom i programom, te i da učenici neće biti radnici. Zakon predviđa i da učenici tek na završnim godinama na učenju kroz rad mogu da provode 3 dana nedeljno i to ne više od 6 sati dnevno. Ministar Šarčević ističe i da je zakon izrađen na osnovu iskustava država koje već imaju dualno obrazovanje, ali da je prilagođen domaćim potrebama. A jedna od škola u Nišu koja već neko vreme ima dualno obrazovanje, dakle u kojoj postoji ovaj vid obrazovanja, jeste i elektrotehnička škola Nikola Tesla. I u ovonedeljnoj emisiji Nauka pričamo upravo sa direktorom ove škole, Nebojša Sokolović je gost Nauke. Dobroveče, dobrodošli u Nauku. Dobroveče. Evo, videli smo prilog, videli smo o čemu se radi, dakle ukratko, kakav zakon očekuje učenike, zašto je ovo, da kažem, važno za njih, ali vi znate iz svog iskustva, odnosno u vašoj školi, kako izgleda to dualno obrazovanje. Koliko već dugo to funkcioniše kod vas? Ja ću vam reći, elektrotehnička škola Nikola Tesla je od samog početka, od razvoja obrazovanog profila i mogućnosti uvođenja dualnog sistema obrazovanja, u celom tom poslu je, kažem, od samog nekog početka, to je od pre 5 godina. Ali ovako išao razvojni put. Dualni sistem obrazovanja se u početku u Srbiji nije zvao dualni sistem obrazovanja, nego kooperativni model obrazovanja, zato što je bio predviđen kooperativni odnos saradnje škole i privrede. Znači, u kooperaciji završiti zajedno obrazovanje učenika sa određenim znanjem, veštinama, stavovima, sposobnostima, svim tim zajednom što se sada zove lepo kompetencije. Nakon toga je pre 2-3 godine je bio konkurs gde smo mi konkurisali i dobili smo
mogućnost da obrazujemo obrazovni profil sa elementima dualnog sistema obrazovanja. Opet kažemo elementima, zato što još nisu bila zakonske mogućnosti, odnosno zakon je bio u pripremi, još nije zaživo, kao što evo i sada, znači se očekuje da on zaživi i da da mogućnosti da obrazovanje sa elementima dualnog sistema obrazovanja preraste u dualan sistem obrazovanja. Tako kažem, naša iskustva su kompletna od početka, od elemenata kooperativnog obrazovanja pa do sadašnjeg dualnog sistema obrazovanja i mogu vam reći da ovaj zakon daje puno mogućnosti, regulisaće puno stvari koje nisu bile definisane do sada. Kao na primjer koje? Kao, na primjer, do sada, evo reći vam, znači... Konkretno do u vašoj školi, konkretno do, pa će se promeniti. Vidite ovako, opet ću krenuti unazad. Zašto smo mi u ovom sistemu obrazovanja? Mi smo u ovom sistemu obrazovanja zato što su nam se sve više obraćale firme sa interesovanjem, kompanije, su dolazile u grad, zatim iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, su dolazili sa saznanjima koje su naše mogućnosti vezane za dalje za obrazovanje učenika da bi te kompanije došle u Niš. Naravno da su se kompanije morale uveriti u mogućnosti škole i da nakon toga lociraju Niš, odnosno naš region, kao neko mesto gde će se stacionirati i otvoriti određen. Mislim da je značajan uticaj naše škole u dolasku određenih kompanija. U svemu tome, i neke domaće manje kompanije koje su tu, su se školi obraćale u niz navrata sa tim da li imamo dovoljno kvalitetnog i da li imamo nekog koga bi im uputili da radi. Pazite, mi smo onda to vratili. Rekli smo, naravno da mi imamo kvalitetne učenike koje će vam dati, ali zašto vi ne biste uticali na obrazovni proces učenika kroz davanja različitih veština i znanja učeniku u samom radnom mestu. Naravno, rekli su, naravno smo zainteresovani. I otuda to, tako kažem, kooperacije između nas i partnera iz privrede i poslodavaca. Tadašnja kooperacija. Što je sada preraslo još veći i bolji odnos? Mi smo, da bi konkurisali i dobili taj obrazovni profesor, za koji smo zaista zainteresovani, taj obrazovni profesor zove električar, ima standardno, klasično, najkraće moguće ime električar i veoma popularno zanimanje u Nemačkoj. Dva najpopularnija zanimanja su električar i mehatroničar vezano za našu struku. Mi imamo oba obrazovna profila u našoj školi. Za električara je bilo niz zainteresovanih firmi i mi smo, da bismo uopšte mogli da konkurišemo, morali da pripremamo izjave o nameri poslodavaca, gde su se poslodavci u tom modelu, u tom upitniku izjašnjavali zašto su zainteresovani za našu školu, koliko učenika mogu da prime na praksu, da li mogu da im daju naknadu za prevoz, da li mogu da im daju stipendiju, da li su zainteresovani za zapošljavanje tih učenika. U tom našem, znači, prvom konkursu, kada smo dobili, 13 firmi je izrazilo interesovanje. Jako veliki broj. Tako je. Mi smo sada, odnosno prošle godine smo upisali prvu generaciju, sad je ta generacija u drugom razredu. I pošto imamo 13 firmi, još se uvećao broj, verujte, znači koje kompanija, firmi, malih firmi koje se bave nekim zanatskim radovima, mi smo odabrali i potpisali ugovore o saradnji sa 8 kompanija koje u drugom razredu daju mogućnosti učenicima da steknu znanja i veštine koje su predviđene nastavnim planom i programama za drugi razred. Sljedeće godine ćemo potpisati ugovor sa tim istim firmama, ali i sa nekim novima, jer sve firme ne daju te iste mogućnosti vezane za gradivo u drugom razredu i trećem razredu. Tako da ćemo morati, znači da, odnosno, bit će neophodno da proširimo. Recimo, sljedeće godine ćemo sarađivati sa elektromrežama, sa elektroprivrednim sistemom Srbije, a ove godine ne sarađujemo sa njima vezano za dualni sistem obrazovanja, a sarađujemo
za četvorogodišnje obrazovne profile. I to su verovatno, neke od tih kompanija su upravo kompanije koje su nedavno stigle u naš grad, pretpostavljam, jer one se upravo bave tim oblastima za koje vi školujete učenike. Evo ja ću nabrojati kompanije za kojima smo sada postigli dogovor i u kojima se realizuje već praktična nastava za naše učenike. I krenuo bih, ajmo, od Johnson Electrica, LMB Soft, NS Radiatori, Elektromehanika, Nishtan, Teming, Stevanović, Trafo i Gastrooprema. Neke su, sve su relativno, da kažem, velike firme, sad šta je to relativno velika firma od 50 zaposlenih pa na gore. I interesantno je na koji način smo mi došli do tih firmi. Time što smo zajedno sa predstavnicima kompanija utvrdili koje oni mogućnosti imaju vezana za obrazovni proces predviđen nastavnim planom i programom u drugom razredu. Kada smo utvrdili koji, naravno kroz obilaske firme, kroz saradnju i raniju koju smo imali sa njima, mi smo upoznali naše učenike sa potencijalnim mestom za izvođenje praktične nastave. I onda su urađeni intervjui. Onda su učenici i roditelji obišli te kompanije, videli mogućnosti njihove, a kompanije su upoznale naše učenike i kroz intervju se upoznali sa njihovim veštinama i znanjima koje su stekli u prvom razredu, sa modelom ponašanja, sa time koliko su upoznati, sa načinom bezbednosti, koliko su naučili šta. Kada smo ukrstili sve te informacije, naravno, učenici su morali da budu stimulisani. Mesto u boljim kompanijama su dobili oni koji su imali bolji nivo znanja. Međutim, to nije presudno, verujte mi. Znači, imamo sada učenike koji su bili, i da tako kažem, nemirni, koji su u nekim kompanijama sada zaista su se pokazali odlično i izuzetno su zadovoljni s njima. Verovatno su njihovi roditelji zadovoljni. Verovatno, pogotovo zbog toga što su se upoznali direktno sa tim firmama, kompanijama i da znaju koliko je praksa važna. Sve je u statistici. Reći vam, prošle godine, pošto je model po prvi put zaživeo u našoj školi, mi smo imali upisani, odnosno ta generacija ima 21 učenika. Ja sam rekao još tada, sledeće godine ćemo biti puni i preponi, zato što radimo dobro, imamo dobru suradnju sa kompanijama i sada, verujte mi, nemamo ni jedno slobodno mesto, imamo zahtev za prelazak. 30 učenika je maksimum i 30 učenika imamo na obrazovnom profilu električara u prvom razredu, a kažem, još uvek dobijamo zahteve zato što ovo što je malo pre rekao u prilogu i ministar. Pazite, kompanija koja obezbedi učeniku mogućnost da uči kroz rad, to nije rad, to je učenje kroz rad, stiče mogućnost da dobije obrazovanog radnika. Oni utiču na njegovo obrazovanje, na njegovo znanje i veštine, na njegove kompetencije koje sam rekao. I postojale su neke kritike, moram ovdje vas prekinem, u Skupštini Srbije, konkretno vezane za to da će učenici koji odu negde na praksu biti poput radnika, možda su se i prosvetari, da kažem, bojali, odnosno boje se i sada, možda da će im se smanjiti broj časova ili da će neki ostati bez posla. Ima li tu uopšte nekog opravdanja u svemu tome, odnosno kako vi to vidite zapravo te komentare? Da vam kažem nešto. Ti obrazovni profili i ta praksa nije ništa drugo nego priprema za rad. Ukoliko su oni, roditelji, spremni i žele da decu upišu na obrazovne profile i da ih spremaju za svet rada, ne vidim problem u tome što će deca kroz učenje steći mogućnost da se zaposle i nešto uraditi. Ne možete danas nešto naučiti da radite ako i sami nešto ne uradite u toku praktične nastave, odnosno te prakse. A verujte mi, znači u škole, škole bez obzira na izuzetne mogućnosti i našu opremljenost koju imamo u laboratorijama, nemaju sva potrebna sredstva za rad koje su u skladu sa razvojem tehnologije. Vidite da se svakodnevno modernizuju firme, to je jako skupa oprema i učenici da bi naučili da rade na toj opremi, pa zar nije najbolji način učenje kroz rad za vreme praktične nastave? A kompanija na taj način ne zloupotrebljava učenika. Sve su to jake kompanije. Nije sistem zasnovan na zloupotrebljavanju učenika, nego na oformljivanju
znači proizvodnje, da tako kažemo, učenika sa tim znanjima da nakon završetka trećeg razreda on može odmah u svet rada i pravi doprinos kompaniji. A ja postavljam jedno pitanje, zašto bi taj recimo učenik ne bi bio nagrađen sutra dan s dobrom platom ako on jednostavno odmah nakon završetka škole spreman ulazi kod poslodavca. A kolike su šanse da ti poslodavci kod kojih sada oni odlaze na praksu kasnije pozovu te mlade ljude da dođu da rade? Pa ogromne. Ogromne, da ne kažem maksimalno. Pazite, šta je još? Ja ću vam reći danas mnogo informacije koje su vam verovatno bitne. Naš sistem dualnog obrazovanja nije jednak, naravno, i ne može da biti jednak Švajcarskoj i Nemačkoj, zato što je njihova privreda na daleko većem nivou. Ali njihova sigurnost je u tome kada učenik odabere dualni sistem obrazovanja, on se veže za jednu firmu, za jednu kompaniju i može čitav život da provede u njoj. Naš sistem je mobilan sistem. Zašto? Zato što i firme nisu možda za ceo život. Vidite da se otvaraju, zatvaraju, menjaju delatnosti. Zato naš učenik uči više modula i prolazi kroz više kompanija da bi stekao ta neophodna znanja. I kroz završni ispit, kad završi treći razred, mora da dokaže ta znanja gde će biti prisutni i poslodavci i partneri iz privredne komore i iz ministarstva. I šta je bitno, u dodatku diplome piše se u kojim je sve kompanijama on bio. E sada, ako je tu bilo više kompanije, a bit će ih više, na njima je da procene ko je njima potreban, a na učenicima je mogućnost da odaberu u kojoj će raditi. Kompanije treba da se potrude da bude što bolje, da budu korektne, da prenesu što više znanja učeniku, a učenici treba da se potrude da steknu što više znanja u nekoj kompaniji, da daju što veći doprinos, da budu disciplinovani. Jel vaši učenici jesu disciplinovani? Naši učenici, da vam kažem, to je u razvoju, shvataju i imaju obilazak. A još jedno pitanje, daću vam odgovor. Unije poslodavaca ili sindikati se brinu o tome da li će neko izgubiti posao. Ne, škola ima svoje koordinatore za učenje kroz rad, odnosno koordinatore praktične nastave, koji su u obavezi da te učenike proprate, ali ne samo odlaskom i povratkom, nego potpuno da budu upoznate u doprinos i u veštine koje oni stiču. Oni provode vreme zajedno sa učenicima, samo što mi imamo veći broj, da tako kažemo, partnera, pa se to vreme podeli. Ali imamo dva koordinatora koji su u dnevnoj informaciji, utorkom i sredom nam se obavlja praktična nastava u ovih 8 kompanija što sam rekao, sve te kompanije imaju svoje instruktore, mentore, koji su sada definisani tek kroz ovaj zakon. Ti instruktori i mentori su prošli edukaciju u okviru GIZ projekta, a to je projekat pete faze reforme srednjeg stručnog obrazovanja. Taj model je potpuno razvijen u skladu sa nemačkim modelom, ali u našim uslovima. To je sve odlično sada što ste rekli i nekako se izvodi zaključak da kada već vaši učenici konkretno, dakle učenici elektrotehničke škole Nikola Tesla, kada se školuju, dakle u toku školovanja i prođu i tu praksu i stiču ta znanja za koje se jednostavno školuju i dakle na teorijski način i na taj praktičan način, sada to nekako dovodi do zaključka da se oni lakše zapošljavaju nego neki ostali profili i vi verovatno znate koliki broj učenika, ne možda tačno, ali koliki procenat učenika zaista dođe do posla nakon škole. Da li oni zapravo zaista lakše dolaze do posla? Ja ću vam reći, znači nedvosmislen je zaključak da kada budu prošli ceo ovaj ciklus, da ja verujem da će 80%, a možda i veći procenat, ne bih smeo da baš garantujem 100%, jer da vam kažem, malo je individualno pitanje koliko će se neko naći, znači da li je neko za... Koliko će se pokazati, da li se našo, da li će nešto raditi drugu životu, da li će jednostavno... Ali ono što je bitno, mislim da će se veći broj sigurno zaposliti na tim, jer, kažem, u razgovoru sa privrednicima, poslodavcima, partnerima našim,
vidimo da imaju suštinsko interesovanje da dođu na taj način do kvalifikovanog radnika. I dobro je to što vi kažete da kompanije se rado dozivaju Veoma rado, a mogu vam reći opet još jednu informaciju, sve veći broj kompanija, ne bih ih sada navodio da ne bude reklama, ali među, da kažem, najvećim u našem gradu, koje su se opredelile da sa nama zaključe ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji i javili se da mi budemo filter za preporuku njihovih budućih radnika. Verujte mi da su naši učenici jako cenjeni, ne od sada, od davnašnjih vremena, kada je neko ko je završio elektrotehničku školu Nikola Tesla, što ne pretpostavljam, znam da imate iskustvo jer rade i u vašoj televiziji, su neki koji izlaze zaista sa konkretnim znanjima i daju doprinos razvoju firme. Je li postoji nešto loše u ovom zakonu, nešto na što biste skrenuli pažnju da možda i nije tako dobro? Pa da vam kažem, u svakom zakonu verovatno postoje određene manjkavosti. Ja ih konkretno nisam našao jer sam gledao samo pozitivnu stranu koja nam definiše mnogo što šta. Gledajući ono što je ovaj zakon dao, nisam se bavio nekim možda problemima na koje ćemo naići, ali ne sumnjam da će se oni regulisati različitim pravilnicima ili izmenama zakona koje će nastupiti. To jeste prvi zakon, kažem, definiše mnogo što šta, daje ulogu privrednoj komori, uređuje odnos. Do sada je odnos bio zasnovan što je jako opterećivalo škola i iscrpljivalo. Pazite, mi smo se dokazivali kao neka škola koja može da da konkretna znanja. E tako? Pa smo morali da ispunjavamo određene uslove i da se dokažemo na tržištu, pa je poslodavac trebao da nas prepozna. E sada, osim škole, i poslodavac treba da se pokaže, odnosno da podnose zahtev privrednoj komori, pa ispunjava određene kriterijume, pa i u obavezi da po ovom zakonu njihov instruktor dobije licencu. 40 sati mora da se edukuje za pedagoško-metodičke metode, znači u nastavi. To je sve odlično, znači on će morati da se bavi učenicima. Oni će morati da vode svoju dokumentaciju, oni će morati da prate učenike, da ih ocenjuju. Oni ih ocenjuju za svoj rad, prenose nama svoje iskustva, mi ih ocenjujemo za rad u školi i prenosimo. Zajedno, pošto određene delove i module praktične nastave obavljamo i u školi, naravno je presudna i ocena sa prakse, ali konačno ocena se formira zajedno od koordinatora i od strane instruktora. Dakle, važno je da ćete vi kao škola pratiti svoje učenike, da ćete biti sigurni u to da su oni dobili odgovarajuća praktična znanja. To je poenta. Znači, u prethodnom ciklusu obrazovanja ili u ostalim obrazovnim profilima je bio znatno manji broj časova ili dana praktične nastave. Učenici bi išli na praksu recimo 3 nedelje, na primjer, u toku godine, gde bi u prvom polugodištu bili nedelju dana, u drugom nedelju, i nedelja dana je bila ostavljena za diplomski, odnosno maturski rad, recimo u četvrtom razredu. Verujte mi, nedelje dana, znači 5 dana, 5 radnih dana, nije dovoljno da se učenik upozna, a ih dokaže u nekoj kompaniji. Kompanije nisu bile zainteresovane, zato što za 5 dana nisu mogli da procene učenika, niti je on mogao da da neki doprinos. Treba da da učenik doprinos u radu kompanije, zato što će tako naučiti. I onda je kompanija zainteresovana da i njemu prenese i da što više mogućnosti. Učenici će imati zaseban prostor gde će moći da rade sa instruktorom, da razgovaraju. Kroz ovaj zakon je definisana i prava i obaveze i u, da kažemo, obučavanju učenika, i u tome da dobiju naknadu za prevoz, i u tome da dobiju stipendiju, i u tome da dobiju, naravno, posebnu edukaciju o bezbednosti i zaštite na radu, da dobiju radno odelo, znači po koje je to potrebno. I, naravno, nakon toga
mogućnost zapošljenja, što je najbitnije. Malo čas ste pomenuli da je interesovanje za pojedine smerove u vašoj školi veliko poslednjih godina. Ajde da ovako malo sada pričamo i o tome. Svakako je važno da kažemo za koje to obrazovne profile, dakle, vi školujete, da kažem, našu decu, odnosno učenike, šta imaju mogućnost sve da nauče i koliki broj učenika upisujete, to je svakako važno reći. Evo reći vam, mi kao škola nismo imali dualni sistem obrazovanja i zato smo se opredelili, rekao sam u prethodnoj priči, zašto je sve to značajno. Ali osim dualnog sistema obrazovanja koje je trogodišnje, to je jedino odeljenje trogodišnje koje imamo u školi, mi upisujemo još 7 četvorogodišnjih odeljenja koji se također spremaju i za svet rada, ali Boga mi dobro povećavaju broj upisanih studenata na univerzitetu u Nišu, a i šire. Mi u prvi razred upisujemo 2 odeljenja elektrotehničara računara, zatim 2 odeljenja elektrotehničara informacionih tehnologija, zatim 1 odeljenje tehničara mehatronike, 1 odeljenje elektrotehničara energetike i 1 odeljenje elektrotehničara za termičke i rashladne uređaje. To su sve četvorogodišnji obrazovni profili i tu dolazimo do ukupnog broja od 228 upisanih. Ako me budete pitali da li imamo mesta, reći vam da i dan danas nemamo mesta, da u nekim školama se taj broj smanjuje ili nije potpuno upisan. Kod nas je potpuno puna škola i sa znatno povećenim pragom upisa u odnosu na prethodnu godinu. Elektrotehnika je oblast koja se razvija. Tako je, ima odličnu perspektivu i to vidimo i pogotovo ovaj IT sektor o kome se stalno sada priča. Evo reći vam, elektrotehničar informacionih tehnologija, ideja i osnov razvijanja tog modela je potekao iz Niša i to zahvaljujući dobroj saradnji elektrotehničke škole Mija Stanimirović, elektrotehničke škole Nikola Tesla, direktora elektrotehničke škole Mija Stanimirović, gospodina Aleksandra Veljkovića. I moja malenkost je pokrenula inicijativu i zajedno sa našim partnerom iz Novog Sada smo podneli zahtev i omogućili da taj obrazovni profil, naravno podržani Kragujevcem i Beogradom, zaživi. Elektrotehničar informacijonih tehnologija je jedan, ne jedan, nego zadnji koji je napravljen najsavremeniji obrazovni profil, koji ima kompletnu liniju programiranja od 1. razreda do 4. sa grananjem ka različitim modelima struke u IT sektoru. I verujte da je on apsolutni bum u razvoju, da se raširio u velikom broju škola, da kompetencije tih učenika koje završe, a naš je završen već sad na 2. godini fakulteta, su izuzetne. Oni su tako stekli mogućnost zapošljavanja i imali ponude da rade, da su jednostavno, to je zaista bilo izuzetno. Međutim, ne počinju da rade zato što žele da prošire znanje, upisuju uspešno fakultete i uspešno studiraju. Tehničar mehatronike, recimo, obrazovni profil, izuzetan. Najsavremenija znanja vezana za upravljanje, za robotiku, za jednostavno mehatronske sisteme, hidraulika, pneumatika, to je kombinacija mašinstva, elektronike i programiranja. I to su te napredne tehnologije o kojima toliko pričamo. To su napredne tehnologije. Elektrotehničar računara je sada kreće inoviranje tog obrazovnog profila koji će biti opet sa najnovijim znanjima za sljedeću godinu, za sljedeću generaciju. Opet iz mikrokontrolera, to su Arduino, Raspberry Pi i tako. Znači, mikroračunari, mikrokontroli koji su sada u trendu, to će se učiti na elektrotehničar računara. Znači, i već sada se uči, ali će se sljedeće godine raditi po najnovim nastavnim planovima i programu. I to su te napredne tehnologije koje se izučavaju u elektrotehničnoj školi Nikola Tesla. Ne zaboravimo da se na elektrotehničaru energetike uče obnovljivi izvori energije, da se na termičkim i rashladnim uređajima uče najsavremeniji sistemi na klima uređajima, energetska efikasnost, zatim klima uređajima na automobilima. Sve su to savremene i napredne tehnologije. To je odlična vest, odnosno odlična stvar za učenike vaše škole, ali i za one koji treba u budućnosti da upišu
srednju školu da razmisle o tome, dakle, šta je ono što, gde ima najviše perspektive, da tako kažem, danas? Tako je, mi imamo širok dijapazon tih obrazovnih profila. Suština je u sledećem, da oni koji odaberu našu školu, kroz školovanje steknu mogućnosti za dalje školovanje ili za svet rada. Ali je, mi ćemo im dati i polazne osnove, daćemo im dovoljno znanja i za jedno i za drugo. Oni koji se budu opredelili da idu u svet rada, to će naći i uredit će naravno dalje svoj život u tom smeru. A oni učenici koji budu odlučili da se opredele za dalje obrazovanje, za dalje školovanje, će to sa uspehom raditi. Verujte mi da naši učenici, rekao sam već, zaista uspešno studiraju, pogotovo i na elektronici i u visokoj tehničkoj školi, na mašinskom fakultetu i već postižu izuzetne uspehe. Nedavno je bio i forum naprednih tehnologija u našem gradu. Svakako da spomenemo i to, i vi ste, odnosno vaša škola, bila je jedan od učesnika foruma. Konkretno, koji je vaš zadatak bio? Šta ste želeli da postignete na forumu? Elektrotehnička škola Nikola Tesla je naravno imala učešće i zapažen stand, da tako kažem, na forumu naprednih tehnologije, jer prosto smo mi prepoznati kao neka škola koja se bavi, jedna od škola koja se bavi naprednim tehnologijama, i mi smo imali 3 dana različitu postavku. Jer imamo toliko sadržaja da smo mogli i više dana da imamo različitu postavku. Prvog dana smo prezentovali upravo najsavremenije aspekte informacionih tehnologija i mogućnosti obrazovanja u našoj školi i naš brend Tesla InfoCoop, koji je, ja mislim, jedno od najpoznatijih, da ne kažem, najpoznatije takmičenje za osnovce, zato što je upravo to takmičenje koje pruža najsavremenija znanja učenicima osnovnih škola, ali je takmičenje koje je in, da tako kažem, moderno, jer učenici se takmiče ne popunjavajući nekakve testove, nego jednostavno na računaru odgovarajući preko Moodle platformu i interaktivnom vremenu. U skladu sa njihovim znanjem i vremena koje su utrošilo, oni dobijaju poene. Takođe, takmiče se i preko Android platforme, znači na svojim modernim telefonima ili tabletima, dobijaju pitanja, daju odgovore, sve se to zbraja i to je za dečicu izuzetno interesantno. Tako da, znači, upravo te aktivnosti škole smo prezentovali u prvom danu, jer su nam te aktivnosti doprinale da budemo jedna od najpopularnijih škola u gradu. Drugog dana smo prezentovali sve ostale obrazovne profile koje imamo, ali i postignuća učenika, gde su naši učenici, uz pratnju naravno divnih profesora koji ih vode, napravili tako radove koji su osvajali, boga mi, dobra mesta u AAA konferenciji studentskoj, u takmičenju Arduino platforme koja je bila prošle godine u Zaječaru. I mi sad tu imamo, boga mi, dobru, da tako kažemo, zbirku učeničkih radova koja se uvećava iz dana u dan. Evo, danas su već učenici se proveli neko vreme u pripremi za sledeće takmičenje koje će biti uskoro, a trećeg dana smo prezentovali dualan sistem obrazovanja. Očekivali smo ministra Šarčevića i hteli smo da prezentujemo upravo šta se radi u okviru dualnog sistema obrazovanja u Elektrotehničkoj školi Nikola Tesla, gde smo imali jednu izuzetnu maketu video nadzora koje su naravno povezali učenici zajedno sa uspratnjom profesora, koja daje mogućnost i kompetencije učenicima da razviju i, kažem, i alarmni sistem, i protivpožarni sistem, i sistem električnih instalacija. Eto, to su otprilike neke osnovne kompetencije koje smo imali i koje smo prikazali. Ima puno tema o kojima možemo da pričamo u emisiji, ali nažalost nemamo dovoljno vremena za to, ali svakako moramo da kažemo i to da je vaša škola odlično opremljena kada se o nekim, da kažem, stvarima radi, ali sa druge strane postoje i možda neka sredstva, odnosno neke kompjuteri možda, neke laboratorije koje treba da opremite. Šta je ono što vam nedostaje? Evo, ja ću vam reći, upravo zato što mi želimo uvek više. Nismo pomenuli i to da smo mi bili u projektu sa Niketom u edukaciji ovih 25 polaznika
za IT akademiju i sada je drugi konkurs u toku za 100 polaznika. To znači da vi ispunjavate uslove da oni koji se školuju za buduće IT stručnjake dođu i baš u vašoj školi stiču znanja. Tako je. S tim što su se tih 25 polaznika edukovali u našoj školi, što smo mi bili partneri, Niketa govori o kvalitetu i opreme i mogućnostima naše škole. Mi imamo sigurno, ajde, neću da tvrdim da smo najopremljenija škola u gradu, ali izuzetnu opremu i u IT oblasti i u energetskom sektoru. I jedini je problem što IT tehnologija se toliko brzo menja i napreduje da je uvek potrebno više. Mi smo u toku, evo, prošle godine, danas smo popunjavali neke upitnike, nabavili 14 novih računara, ali nabavka je bila zasnovana na našoj dobroj poslovnoj saradnji sa Niketom, sa Mašinskim fakultetom, Elektronskim fakultetom i nekim kompanijama sa kojima lepo sarađujemo. Bilo bi dobro, evo sada smo se obratili Privrednoj komori, našoj regionalnoj Privrednoj komori, Privrednoj komori Republike Srbije, da nam malo pomognu dodatno sa opremom. Jer koliko god računara da imate, mi smo potpuno zatvorili sistem. Imamo naše laboratorije gde svaki učenik ima svoje radno mesto. Želimo i više i brže do razvoja tih IT tehnologija. Ja se nadam da će oni koji o tome odlučuju i koji su spremni, odnosno mogućnosti su da pomognu, zaista vama da izađu u susret. Jer postoji nešto što ovako treba da najavimo za naredni period, nešto što se sveže još očekuje u školi? Pa, rekoh vam, očekujem ovaj konkurs možda koji je vlada raspisala i očekujemo inoviranje obrazovnog profila elektrotehničara računara u skladu sa standardom kvalifikacija i sa kompetencijom učenika, a također i elektrotehničara energetike. Ono što je još bitno, elektromonter mreže i postrojenja u dualnom sistemu obrazovanja. Mi smo još prošle godine zaista želeli da konkurišemo i imali smo potvrdu potrebe od Elektromreža Srbije, imali smo potvrdu potrebe od Elektroprivrednog sistema Srbije. Međutim, taj obrazovni profil nije zaživeo u dualnom sistemu. Mi želimo da on bude u dualnom sistemu, mi ćemo biti škola koja će ga upisati, kombinovano sa električarom. Mi ćemo možda, najverovatnije to će biti odluka nastavničkog veća, ako se budemo opredelili, upisati elektrotehničara za obnovljive izvore energije u narednoj godini u dualnom sistemu. Tako da će tu biti puno povoda za neke nove priče sa vama, za neke nove emisije. Pa ja vam želim sve najbolje u daljem radu i da se ponovo vidimo i da pričamo o tim novinama, a što da ne nekad i sa vašim učenicima koji su na praksi, kada opet sve to krene, neko da dođemo malo da snimimo, da vidimo kako ide to dualno obrazovanje zapravo. Vama hvala na pozivu, meni će biti zadovoljstvo da vam prezentujem novine iz Elektrotehničke škole Nikola Tesla. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala što ste bili uz ovu nedeljnu emisiju Nauka. Vidimo se svakako i naredne nedelje. Do tada, prijatno.